Prvo moram da kažem da je stvarno bilo zadovoljstvo da budem deo prve generacije dobrovoljaca u srpskoj vojsci i na neki način veoma mi je drago da sam bio i deo tog istorijskog trenutka. Mogu da kažem da kao neko ko je od uvek veoma poštovao vojsku i uopšte instituciju vojnika, da se vraćam sa još pozitivnijim osjećanjem i željom da kroz svoj posao još više pomognem vojsci, jer mislim da su to zaista prave patriote. Vi idete u jedan potpuno drugačiji život. Nešto na šta niste navikli. Ja sam se dugo bavio košarkom godinama, maltene i skoro profesionalno. Navikao sam na život i rad u kolektivu, na provođenje nedelja i nedelja van kuće po pripremama, ali ovo je nešto specifično. Specifično je i odmah osetite taj red. Red i disciplinu koja evidentno postoji samo u vojsci. Sve se zna, nema nikakvog iskakanja. Ja sam inače takva ličnost da volim disciplinu i moram da kažem da mi je to prijalo. Ali te opet iznenadi kao čoveka, jer ti živiš u nekom ipak drugačijem svetu. Mislim, neuporedivo je sa bilo čime u civilu, čak i sa političkom strankom.